Veliki sam borac i borim se samo za istinu, jer ne mogu da podnesem ovu nepravdu. Znači, ljudi treba da se bore, treba da izađu, a ne da čekamo, evo oni nam uvode COVID propusnice, a mi šta trebamo? Da sedimo kod kući, da sedimo skrštenih ruku, je li tako? Da čekamo da dođu da nam, znači, zabrane slobodu kretanja, da ne mogu da odem do drugarice, da ne mogu kafić, da ne mogu da kupim hleb, da kupim lekove, je li to? Ne, mi jednostavno ne želim, ja ne želim da poštujem ove satanističke namete, ako me razumete. Muzičari su nezadovoljni iz jednog razloga. Oni koji nisu vakcinisani neće moći da se bave muzikom. Prosto rečeno, ako ne, rock muzika ide od 21 čas pa do 24, to jest do 1. Ako nama zabrane da se bavimo muzikom, mi ćemo morati, znači, od 21 do 22 da radimo. Niko neće da te plati za tih 1 sat koji sviraš. Ja ne dam svoju slobodu, iako ne mogu da je ja dočekam, bar znam, borila sam se, ostavit ću slobodu svojoj deci, svojim unucima. Znači, neću da sedim po kući i kraj priče. Eto, to je to. Ne podržavam, znači, krizni štab, vlada naša radi za duboku državu. Oni su sami sebe proglasili, njihov mandat je istekao tako da su oni nelegitimni. I neću se pomiriti s tim, znači, ja uvek kažem ono što mislim. Znači, ovo je biti bilo kakav protest protiv vlasti, to jest nelegitimne vlasti. Znači, ovo je samo upozorenje onima koji su na silu, a tu gde jesu, kao članovi kriznog štaba, ali niko nije dobio u ime naroda, nego sami sebi proglasili, da ostave ovaj narod na miru, da živi život dostojan čoveku. Vi ste se pojavili na protestu koji su građani spontano organizovali kao predstavnik jednog udruženja koje ovog trenutka poziva građana da se raziđu. Da li podržava to što sam ja rekao, građan? Da! Šta trebamo da sedimo kod kuće, ja svako? Ne da sedimo kod kuće, trebamo rešiti stvar, znači, ustavno, pravno, bez nasilja. Nije stvar u nasilju, ajde, ko je sad... Pa mi ne pozivamo na nasilje. Pa ti protesti, vidi šta smo dobili juna prošle godine na protestu, nikom ništa. Jesmo od 5. oktobra, šta smo dobili na protestu? Nećemo dobiti ne sedeći kući. Jednu novu garnituru. Dobro, ali nikada su da kažem da se... Ovde, da probudimo ostatak ispovenog sveta. Da... Dobro, i bit ćete sutra ovde, ili tako, ponovno? Bit ću, naravno.